Lepo se Fruška vidio, da ga nisi imao predstavu, da. Kruška. Dobar, lepa je visina. Fruška. Fruška, Fruška i katedrala. Dobar, dobar pogled, dobar pogled. Desijaco. Ćao, Sale. Pa ti si druga osoba koja, posle Srkija, koja će drugi put biti u podcastu. Velika čast. Koja je privilegija. Apsolutno. A ono što je jako zanimljivo, mislim da si ti baš podcenjena lično s obzirom na sve koliko si, u koliko si se stvari umešao, u koje stvari si sve umešao prste. Ne znam odakle da krenemo, Miloš Milaković, sa njim si isto radio, Dnevnjak, dugo si bio u toj ekipi. Tako da si dosta stvari radio onako iza kamere. A ono što radiš ti sada na delu i što zaista si najbolji kod nas, to je biciklizam. I to će biti, da kažem, uvodni deo, da mi kažeš šta se to desilo sada za vikend. Kada je to, juče bilo prekoče? Juče, tako da daj, odmah se izvinim gledalcima, ako bude malo usporen i umoran, juče je bila ta velika trka, državno prvenstvo. Ajde da otvorimo pivo. Ja čekam da krene, neću da otvorim pre. Da. Ovo je dozvoljeno. Apsolutno, uzdravlje. Ti si zaslužio, uzdravlje ljudi. I ti. Ništa, ajde prvo samo da... Kako bi se predstavio ti kad bi rekao, predstavi se, šta si ti, ko si ti? Pa definitivno, kako si spomenuo, Aleksandar Roman, i pre svega bavim se biciklizmom, to je ono što me se najviše ponosim. Neka i nije primarno, da kažem, to je ono što definitivno najviše volim. Nažalost, nije možda primarni izvor prihoda, jer kad neko kaže profesionalno da se bavi sportom, imam prihode, ali nisu baš apsolutno dovoljni da preživim. Da preživim jesu, ali da živim i ne baš. Ali bavim se profesionalno biciklizmom, ali bavim se i videoprodukcijom, od čega imam drugi izvor prihoda i mogu da se bavim svim ostalim hobijima, zahvaljujući tome. Ali eto, biciklizmom, i od juče 20 puta državni prvak. 20 puta državni prvak. Čak koliko se ti baviš dugo biciklizmom? E da, to je sad malo. Bavim se od 2010. znači ovo je 12. sezona, ali sam pobeđivao u nekoliko disciplina. Znači imamo i planinski biciklizam, da. Neke kategorije drumskog, drumsko penjanje uz brdo, i zimsku disciplinu ciklokros, što se opet vozi sa nekim mešovitim biciklima. Znači moguće da u jednoj godini sam pobedio, pa jednom čak i tri državna prvenstva u jednoj godini. Jer bude. A jesi uspio svake godine da ponešto, ili je bilo pauza? Jesam u poslednjih 11 godina, 9 godina sam već senior, a u poslednjih 11 godina, znači uključujući i dve juniorske, pobeđujem državno prvenstvo u planinskom biciklizmu. Znači, neprekidno u poslednjih tih godina, a poneke sam pobeđivao u međuvremenu i još neku kategoriju. Ajme reci koliko tu ima takmiča u toj tvojoj kategoriji, jer recimo ja sam bio, osvojio sam prvo mesto u Men fiziku u Brenovcu, bio sam sam na Bini, pa me zanima kako moguće toliko puno, jer postoji konkurencija, postoji još takmičara, tako? Absolut, koliko bude vozača? Apsolutno, pa mislim da je sada, juče bilo oko 30-ak. Ozbiljno? Znači, nikad se nije desilo da je manje od 15, to sam siguran, a sad eto tu neki opseg od 15 do 30. To iz Srbije, znači naši. U seniorskoj konkurenciji, naravno, ostalih kategorija bude još nešto. Ta seniorska, to je nešto i u svetu najbolji. U tu kategoriju se ulazi nakon juniorskih, znači nakon 19 godina, i tu onda se naravno ostaje dokle god misliš da si za tu elitu. Da, evo ja baš gledam sad Formulu 1, gde se nekom da otpadne, ne znam, spoiler ili točak, i on automatski završava trku. Tebi se desilo nešto da ti je jedna kočnica riknula, tako? Tako je. Da se vratim na prošlu godinu. Ajde. Prošla godina je bila možda prva gde sam rekao sebi i bio sam 100% siguran u moju formu. Znači, bio sam toliko siguran, bile se u trke cele sezone i odmerio sam snage sa svim ostalim konkurentima, znao sam već kakva je konkurencija i da ne može mnogo toga da se promeni ni kroz mesec dana. Znači, bio sam siguran, dolazim i odmoran, zdrav, prav, našalio sam se da jedino što može da me spreči je kvar na biciklu. I tako prošle godine državno prvenstvo je bilo u Raškoj i probušio sam zadnju gumu. I skoro pola kruga sam vozio neizduvano i bilo je i dosta kamenja i po stepenicama sam vozio neizduvane gumi. Naravno, postoji jedna zona u kojoj mogu da se menjaju delovi i popravlja bicikl. Došao sam do te zone i baš kad sam došao u zonu me je prošao takmičar koji je bio prvi iza mene. Znači, pao sam na drugo mesto,
kroz nekih, ne znam, nija, 20 sekundi. Čekaj, ti si uspeo da održiš prvo mesto, znači imao si dobru prednost. Tako je, do te zone, da, imao sam. Znači dobro si ga ostavio. Dobro je bilo, zamenio točak i već za minut sam ga opet stigao i eto, i tad sam pobedio. I onda sam u subotu, sam se zezao, ok, sad je opet sve tako super, znam da sam dobro i sve. Da, raste pritisak, malo i trema, ipak je to... Jest, i uvek kažu da je teže odbraniti nešto nego osvojiti po prvi put. Da. I sve oči su uprte u tebe, ali opet da kažem, celu atmosferu znam, znam svu konkurenciju i opet se šalim da bi mogla opet defekt samo da me spreči, ali da opet nešto novo će mi iznenaditi. A ti si provjerio bicikl da sve ok? Da, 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 apsolutno. Znači i to bušenje gume se desilo jer nešto na stazi se našlo. Ovaj, a konkretno što se ove trke juče tiče, pao sam u drugom krugu, dakle tek nakon što sam stekao neku minimalnu prednost, inače se 8 krugova vozilo. To je rano, ali? Pa da, malo koleno, malo ruka, malo šak, ali minimalno, to su neke poderotine samo, baš nije ništa. Ovaj, pao sam u drugom krugu i kako sam skroz okrenuo korman za 180 stepeni, levom ručicom na desnu stranu i ona se otvorila. I više nije mogla da funkcioniše kao prednja kočnica, a inače prednja je mnogo bitnija od zadnje, jer te ona usporava. Da, da, sa zadnjom ti samo kližeš, da, ne možeš da se zaustaviš. I u momentu kad sam pao, pogledam korman skroz kriv, vidim nemam prednju kočnicu, pomislim sebi, još 6 krugova treba da vozim ovako. A koji je bio krug? Znači drugi od 8, još 6. Aj, ja. I mislim sebi onako, to sve naravno brzo dešava, ali tebi to deluje sporo, imaš ti sad vremena da izanaliziraš. Naravno, ustajem odmah, brzo stisnem točak kolenima i nategnem korman da ga vratim tu negde. Od prednje kočnice nema ništa, tu nisam ni pokušao. Ima fotografisao me baš trener, našao se nevjerojatno blizu, ovaj, baš tu gde sam pao. Ovaj, i nije ni video pad, on je tek posle shvatio da sam ja pao. On me ufotkao i video da u ruci držim naočare, kacigu još nisam ispravio i sve kako sam ono, samo seo što pre da nastavim. I bilo je dobro u suštini, ali morao sam naravno duplo, mislim duplo više. Koje si bio mesto sve od... nakon ustajanja? I dalje sam bio prvi, nisam znao do tog momenta i dalje gde je drugi takmičar. Ovaj, morao sam samo da dajem još više nego što sam planirao na usponima, jer sam znao da sam na spustajima sporiji. Morao sam od početka spusta da kočim i da ne dozvolim da prekoračim neku brzinu, da, da, jer znam da ne bi stao. A inače da imam obe kočnice, prvi deo spusta bi vozio bez kočenja, tek dole bi pola kočio. Pola spusta ti zadnji točak staje u mestu. A ovde sam morao, ne znam, lupiću 20-ak na sat da držim i doziram, jer ako pređem neću više stati. A s obzirom da je bio pad da si sve to uradio, to je ipak, pa jedno, ne znam, realnih 30 sekundi. Tako, ajmo reći 30, ali ti si već u drugom krugu, znači takav tempo nabio, jesi namerno vozio baš agresivno ili je... jednostavno to bio tvoj neka srednji brzina? Nisam. Malo kroz godine, ja sam bio u mlađim danima taj koji je prvi krug poveo najbrže što mogu. Sustrili. Malo psihički bih time i obeshrabrio suparnike, videoš i oni da sam kao toliko jak, ali ja nisam mogao taj tempo da održim do kraja. I onda bih usporavao ka cilju, tako je, ali već bih napravio razliku. Ovaj put to nije bio slučaj. I nisam najbrže startovao sam baš onako kontrolisan. Ono što te održivo do kraja trke, baš tako, zbog iskustva. Ovaj, i iskustvo, hteo sam baš da vidim ko će od protivnika da povede trku, da vidim ko kako diše. Prvo, jer opet neka logika mi je, tako sam razmišljao, znači onaj ko povede, slušat ću kako on diše, vidjet ću kako on podnosi i uporedit ću to sa mnom. Ako njegov maksimum nije moj maksimum, znači da ja imam još prostora da mu pobegnem u nekom momentu. Međutim, dva takmičara, Nikola Brenesel iz mog kluba i Boris Popović, takođe prijatelj ovde iz Novog Sada, čak su i napravili malu razliku, jer od starta su imali odmah uspon. Kontrolisao sam koliko sam mogao, ali da sam ja birao, ne bih išao toliko jako odmah na startu. Da. Sustigao sam ih do kraja tog brda, već smo krenuli na spust, odvojili smo se Nikola i ja na spustu, i u krugu celom imamo dva uspona, ja sam na tom drugom video da je njega isto to koštalo mnogo, da je on prerešao svoj limit, da. I onda mu je već bilo teško, a ja sam došao brže, da kažem, do nekog normalnog tempa i tu sam već krenuo da se odvajam.
Tako da i mislim da je on mi je baš rekao, ja to nisam video jer sam ga već prošao malo, da je on pao nakon toga u prvom krugu i tu su nam se negde i poklopila mesta da. Gde je on pao u prvom, a ja u drugom po priči. Nismo još stigli ni da izanaliziramo od juče šta se sve desilo. Ali uspeš da se nekad okreneš, da vidiš ili kada neka oštrija krivina? Bude, da. Jer ti kad si prvi, ne znaš da li neko odmah iza tebe. Najviše mi znači trener recimo ili neko iz ko nam pomaže u tim zonama da meri štopericom razliku u nekoj tački, to mi je najbolje. Znam tačno po sekundi. I ti kad poručno ti kaže, kaže ti broj sam. Tako, on mi kaže koliko sekundi je prvi sledeći ili prvi ispred ako ga ima. Da, to dosta znači. To mi najviše znači, a opet staza je bila takva da smo oko starta i cilja imali preglednu livadu i tačno sam znao, poredio sam kad sam ja ovde gde se nalaze ostali, to ne znam precizno, ali opet da, znam da. Otprilike gde je ko. Kao u igrici na mala mapa možeš baš da imaš otprilike gde se nalaziš. To je to. Reci mi koliko se istrošiš nakon te trke, jel? Mislim, prepostavlja to naporno. Pa naravno, naravno. Vidim koliko je razmišljaš i ta psiha isto treba da se taktizira. Znači, nije samo ono vozi bicikl, ko blenta i to je to, nego moraš razmišljati i taktike postoje. Apsolutno, apsolutno. Pogotovo što je planinski biciklizam malo zahtevniji u tom smislu, kad popnete uspon i već u nedostatku kiseonika i umorni ste i znoj, kapljeni znaočare i oči, onda morate ostati 100% koncentrisani na taj spust, jer možete se povrediti, eto i meni se desio pad, u toj nekoj nepažnji, to je sve neka agonija bila gde ja ni ne znam, sad ne mogu 100% da se setim kako je taj pad izgledao, jer nisam bio 100% prisutan, mozak ne može da funkcioniše tako dobro u nedostatku kiseonika i kad se sva krv preusmeri i na mišiće i tako dalje. Znači, naporno je u tom smislu. I negde opet je i mana tih sportova izdržljivosti gde se realno u velikim naporima oštećuje i centralni nervni sistem baš u tim velikim naporima i nedostatku kiseonika i sve ostalo. Ono što mi se sviđa kod planinskog biciklizma, trka traje oko sat i po vremena. Maratoni su recimo 3, 4, 5 sati. Naravno da se ne može porediti napor od sat i po vremena i napor od 5 sati, gde opet ne vozite naravno identičnom brzinom, kraću i dužu trku. Da, postoje razlike. Pretpostavljam da moraš biti fokusirani i prisutniji u biciklizmu, jer maraton retko kad ćeš pasti, ako padneš, ustaneš. Dok istina, ovde istina. Ima i kamenje, možeš svaki kamen da znaš gde, kako ćeš ga, sa koje strane, istina, da li će neko drvo da kotrljaš taj valjak napravi, sva šta ima tu. Ima, da, mnogo šišarke, faktora kojima se razmišlja, da, da. Uzmi pivo. Hoću, baš se razmišljam tamo da čujem sledeće pitanje. Da, mene sad zanima, kada bi sada ti lupo sad završio karijeru i šta bi preporučio sad da su ispred tebe ljudi koji su svi bili iza tebe, od toga većina prijatelji, jer znam da se družiš sa svima njima i pre svega to je sledeća tema, koliko si u stvari ti promovisao biciklizam, jer da nije bilo tvog kanala i društvenih mreža da je isto kačeš dosta o tome, o dešavanjima i tako dalje, ja ne bi ništa znao, a dosta sam naučio, ja vidim da i tvoj YouTube kanal dosta ljudi prati, uglavnom je to neki jedan te isti broj koji čak i kad te nema pravi po mesec, dva, da, to su oni pravi pratioci koji će pogledati i pogledati do kraja. Yes. To nije niko zalutao jer ti ne praviš ove skandale, mislim, te thumbnailove i tako dalje. Ono što sam teo pitam i sad završi karijeru i da tu svi ljudi koji su se takmičili sa tobom i da možeš onako iz srca da daš savjet kako da oni budu bolji, šta je njima falilo da budu bolji od tebe. Pretpostavljam da to nije bicikl, svi imate slične bicikle tu i tamo. Apsolutno. Eto, tebe je izdalo. Šta je to što tebe izdvaja od drugih, da li je to neko iskustvo, da li je bolja sprema ili jednostavno neki drugačiji pristup, ne znam, šta ti misliš da je glavni savjet? Pa dobro, odlično je pitanje, blizu su, eto recimo drugi takmičar, uprkos tom mom padu i sve, bio je na svega možda i malo manje od minut za ostatka na cilju, tako da taj dečko, ja sam siguran... U 10 trka da biste sigurno u par pobedio. Vrlo moguće da sa trenutnom formom ne bi, ali kada bih popričao sa njim i video
kako njegov dan i kako on trenira i sprema se da bismo našli u čemu je problem. Mm-hmm. Dakle, da mu ne fali mnogo, to je sigurno. Znači, to su bitne te neke stvari izvan trke, u stvari, pa, do trke. Cela kombinacija svega, ali definitivno do trke, da, da. Eto, mene trenira Bojan Đurđić koji je, da kažem, ja sam njegov naslednik, jer je on pre mene zaređao isto ogroman broj titula. Trgovinski čovjek pozvati je, ako voli pivo. Apsolutno, baš je tu, inače je trener u Dubaju, ali evo ovaj letnji period, pošto je tamo 50 stepeni, nema šta da se radi, baš je ovde ovaj trenucno, tako da možemo ga zvati. Super. To je jako bitno jer je on moj trener i on ima najveće iskustvo definitivno. Trenira još neki? Da, tako bavi se personalnim treninzima, ali nisam siguran da li... Čekaj, to ide kao u fitnessu, znači on kao trenira klub ili ono bukvalno ti se javiš njemu i vi se dogovorite to i oko cene, sve to, oko treninga jedan, i tako jedan, dalje. Jedan. On dok je žive u Novom Sadu, mi smo u teretanu išli zajedno na biciklu, ne stalno, ali povremeno jesmo. Ali konstantna interakcija, konstantni feedback je imao od mene i to je bitno jer mnogo promjena se dešava u toku dana i kad se spremaju neki zahtevni treninzi, kao i za trku, mora se doći 100% spreman za takav trening da bi on bio efikasan, da ne bi došao do povreda i da ne bi bio uzaludan. Tako da ne može da se da neki dugoročan plan i program koji će biti 100% tačan. Tako da biciklizam za neki ozbiljni nivo, čim se pređe neki najosnovniji korak, zahteva nekog trenera koji će to da personalizuje. Jel planiraš ti trenirao nekog? Pa ja definitivno nemam znanje kako bih to za sada. Znači ne bih se usudio nekoga. Ja mislim da bih dobro preneo možda neki da se bavim psihologijom i da radim sa... mentalnim stanjem i zdravljem takmičara, mislim da bih s time mogao i tehnikom same vožnje, jer neskromno, ali mislim da važim za nekog najboljeg tehničara na biciklu što se tiče takmičara, tako da tu definitivno bih mogao pomoći. A verujem da bi bio dobar u obučavanju grupe ljudi, možda grupe dečaka, mladih i devojaka koji bi bili na nekom kampu i da prođeš sa biciklom sve, jer ti si nekako lijepo to priča, ako već godinama nazad prezentuje preko YouTube kanala, jako lijepo i slikovito jer se baviš videografijom, tako da je savršena kombinacija. I tu da neko zamišljam neki kamp da se napravi i to je bilo jako dobro za, eto sad mislim ideja da se napravi kamp od par sportova, jer dosta mladih ljudi ne zna šta bi se opredijelo koji sport i onda na kraju ništa ne treniraš i onda sa 20 godina kreneš u teretanu. Tako je, to smo baš juče komentarisali mi biciklisti, kako bi bilo lepo kada bi svako dete moglo da proba svaki sport. Mm-hmm. Jer nažalost, roditelji i okruženje i uslovi... vidi, ko se razume i ima prepozna talenta. Da. Opet naravno, postoje neka testiranja koja mogu da malo usmere, malo ograniče tip sportova, da li neko ima dobru koordinaciju, ritmiku, snagu, neke okvire, ali opet, eto, prvi korak bi bio to, da samo neko odradi neko testiranje sa detetom, vidi njegove predispozicije, a ne samo da krene, kao beba se počela da hoda, prvo je pipnula loptu, bit će fudbaler, pa da, ne da. Ide baš tako, znaš. Da. Hteo sam te pitati vezano za auto, jer ti, sad ne znam, to ti verovatno neki hobi, ne znam kako bi to svrstao, jer to ti nije na prvo mesto prioriteta, ali si baš zaljubljenik u to i mislim da ti može čak i više neka dominira na Instagram profilu da te pratim auto nego biciklizo, tu je negde. Pa tu je negde. Ali možda što je atraktivnije auto? Da, jest, definitivno jest, jer mladi na ulici svi sanjaju da imaju neki brz auto, definitivno, to je neka baš ono želja svakom, tako da svako će se okrenuti pre za dobrim autom nego za dobrim biciklom. Pričaj malo o tome, koji auto imaš, mislim da ih imaš više? Nekoliko, da. Nekoliko imaš i... Ajde, nabroj ih i zašto je koji, to mi je jako zanimljivo, tvoj garaž. To pre svega, ta ljubav i interesovanje je krenulo preko mog brata, starijeg brata koji, znači stariji je 9 godina od mene i to je tamo bio neki period, ispratio sam svo to njegovo razvoj, znači od kako je vozio Penca, motor, pa kupio Juga, pa kasnije krenuo u neke projekte
I naravno, to se sve odvijalo uglavnom u našem dvorištu i onda sam video malo po malo, iako nisam ja puno razumeo šta se dešava, ali me interesovalo, pa onda kad tu budu neki zvuci, prvo paljenje, malo gasova. Normalna deca uhvate loptu, aca glavu motorom. Baš to, baš to. I koliko god ja nisam razumeo šta se tu dešava, voleo sam da prisustvujem, pomognem koliko može. Opet, jedini korak koji sam ja preskočio u celoj priči je motor. Moji vršnjaci, kada je došao period da sedaju na motor, ja ih jesam malo vozio. Možda ne smem ovo reći jer nemam ni dan danas dozvolu za motor, ali jesam ih malo vozio. Ali sam se držao bicikla jer tada sam već počeo da se takmičim i držao sam se toga. Nekako sam sam sebi rekao, ako kupiš motor, verovatno će te odvući to malo u svoju stranu i neću se više posvetiti tome. E, i onda u momentu kada sam došao da studiram u Novi Sad, i dalje nisam položio za automobil, ali u stvari jesam. Položio sam prema što sam došao ovde, ali nisam imao auto. Brat je u momentu bavio se malo uvozom automobila za delove i ponajviše imao delove i radio sa delovima za Alfa Romeo i uvezao jednu crvenu 147-icu, što mi je prvi auto i dan danas onaj koji najviše volim. I rekao je, mislim, ovo je dobar auto, uzmi za male pare, navozat ćeš se, tebi treba samo... U smislu dobar auto? U smislu očuvan i očuvan je bio definitivno, što ono kaže, vozila ga žena u Švajcarskoj i piše da je neka Frau vozila. Bio je stvarno lep, crveni, očuvan, benzinac, znači jeftinije za održavanje, prostija mašina. Ništa, ispravan je, on će mi ga održavati, ti samo sipa i kontroliš i ulje i to je sve što treba. I tako i bilo. I koliko ima konja? To je bilo 88 kW, 120 konja. Ozmio, je li to 1.6 ili 2.0? 1.6. Ja sam prošao već probnu i sve u tom periodu, tako da nisam imao taj limit što se toga tiče. I prvi godinu dana ja mislim da bukvalno ništa nisam dirao, samo sam zamenio CD player. I to je to, vozio sam auto sasvim normalno. Nisam ni u jednom momentu ni došao na Mišeluk, nije me dodirivalo to nešto. Znači, auto mi je služio da se odvezem Novi Sad Šid na relaciji, možda na neku trku i to je to. I onda u nekom momentu upoznao sam ekipu koja je takođe potekla i skupila se u skate parku na biciklima, a onda su prešli na automobile i skupljali se na Mišeluku. Pa sam onda došao par puta na Mišeluk i video kako to sve izgleda. I onda sam prvo mi palo na pamet, kupit ću sportska sedišta. Znači, neću ništa ovako dirati na aut, kupit ću dva lepa sedišta i kupio sam dva sedišta. Pošto je auto sa troja vrata, sedišta su bila skroz fiksna, niko nije mogao da uđe na zadnju klupu. Dobro, tu izbacim zadnju klupu, kako sam izbacio zadnju klupu, nema više ni ozvučenja i tu onda kreće začaran krug. Polako sam taj auto krenuo da olakšavam, radim neke stvari, poboljšavam trap, kočnice i tako sve ostalo. I na kraju motor, što je baš onako savjet za sve da ne utuku sve prvo u motor, jer je u najmanju ruku nebezbedno, a i ne isplati se to tako raditi. Znači, tu nisam pogrešio. I to je prešlo u taj neki auto, kao vikend auto, što bi se reklo inače. Auto I dalje si imao samo njega, da? Do neke mere, ali kad sam došao da radim motor, tada me je majstor čovek, prijatelj koji je krenuo da radi motor, savjetovao, ok, za početak bit ćeš bez auta mesec dana, hajde kupi neki auto da imaš da se voziš za svaki dan. Da napomenem, to je već 3 godine nakon što imam auto i polako se zanimam tim. I tu dolazim do Honde, Honda Civic 90. godišta i takođe, apsolutno mi nije bio nikakav plan da ja to modifikujem, nego samo da me služi u momentu dok ne dobijem Alfu nazad. Međutim, svidela mi se i ona i opet tu su krenule neke sitne modifikacije. Jesam se ograničio, stvarno nisam preterao, auto je bio da se vozi po gradu, išli smo i na putovanja, apsolutno pouzdano, ništa da ne preterujem, da se vozi lepo. Tako je i bilo, Alfa je došla, sve da kucnem u drvo, je već 2 godine nakon toga prošlo. Vozi se na stazi, odradio sam već pa i desetak tih track day-eva na stazi Navak. Baš sam zadovoljan, uživam u tome i to mi je baš onako, da kažem, neki spas. Odradim taj vikend, tačnije jedan dan bude taj otvoreni dan za amatersko trkanje
i onda apsolutno više nemam nikakvu želju, potrebu da vozim brzo, da lutujem, apsolutno. Što je totalna suprotnost ovim današnjim mangupima pa, za volanom, nažalost. Koji možda po gradu uveče kada ljudi spavaju, prvo što urade stave ovaj, street pipe, pa pucaju da. I bude narod dok mogu otići na stazu i lepo tamo pokazati što umeju. To nije cool. Jesam ja kao zamišljao to u početku. Da proverim samo. Sve radi, tu si. Moraju da skontaju da to nije cool, jer time pre svega neće ništa ni dokazati, jer mangupirati se može svako, još lakše ako su roditelji to finansirali, a toga je u većini. A ti si, jesi sam uzeo? Apsolutno, da. Od kada sam prešao u Novi Sad, apsolutno sam nezavistan. I ne da se ponosim time u tom smislu, ali jako mi je drago što ne opterećujem svoje roditelje. Znači, od momenta, i pre nego što sam došao u Novi Sad, ali apsolutno, i jedan od uslova prelaska u Novi Sad je bio, oni su rekli, upisuješ fakultet, ako možeš da finansiraš sam, a već nekoliko godina unazad sam imao stipendiju od biciklizma i mogao sam to da pokrijem. Kasnije sam unapredovao i u poslu, pa sam mogao još više da priuštim sebi stvari, tako da apsolutno mi nisu u tom smislu potrebne financije roditelja već dugo godina i nadam se da ću u nekoj skoroj budućnosti moći da im uzvratim za sve ono što su oni pružili kroz detinjstvo i meni i bratu i sestri, jer zaslužili su i oni da odmore sad kako si neka penzija priči. E, kad bi tako svi razmišljali, to bi bilo super. Pa to je po meni nešto najvrednije. Da, mislim, i trebalo bi si da rade, sigurno se to uzvrati, to je ta pozitivna karma. A roditelji su definitivno, mislim, nešto najvrednije. Da nije bilo njih, ne bi bilo ni nas. I to je to, odatle sve počelo. Tako da onda tek sve ostalo slijedi. Tako je, tako je. Ajme reci, popi pivo. Hoću. Hoću da napiješ. Tebi je sledeće nedelje balkansko, ali prema što pređemo to, reci mi u kakvom je stanju sad Alfa. Šta je se urađeno, koliko je, šta si... Jesi se trkao sa njom, šta si postigao i kakvi su ti ciljevi? Mislim, koliko ima konja i to? Nismo izmerili koliko snage ima. U suštini na njoj skoro nema ni jedan više fabrički šraf, onako kako je fabrika zamislila. Svašta je izmenjano, lupam, ostale su zadnja stakla, ostala su pleksiglas i tako. Do nekih baš sitnih detalja smo zašli i izmenili nešto. Može se vozi po gradu? Zakonski ne, ali funkcionalno da. I dalje sva signalizacija na mestu i sve je ispravno, pregledno, u tom smislu da, samo eto, naš zakon to ne toleriše, recimo ne mogu da prođem tehnički pregled iz razloga što nemam više enterijera. Imam samo svoje vozačevo sedište i to ne može po našim. Znači, to je posto sa trkačkama. Pa amatersko trkački iz razloga što nemam roll bar unutra, znači nemam onaj sigurnosni kavez. A u momentu kad njega ugradim, bit će legalan za prave zvanične trke. Mm-hmm. Pa reci mi sad, kada je u pitanju Nava, kako su tu vremena i da li postoji to neka kategorija za vas amatere i to? Pa u suštini ne postoji, to je baš onako otvoreno, neki profesionalci to koriste kao test, može doći apsolutno neko i sa fabričkim autom, ne postoji nikako ograničenje ni u donjoj granici ni u gornjoj. Vremena prati svako za sebe, onako to je nešto individualno što nas ispunjuje, ali i kad je loš dan i kad smo spori je opet zabavno. Moje najbrže vreme sa Alfom je trenutno minut 36 sekundi i 7.67 stotinki. A neki cilj mi je, sad to je opet baš nešto rekreativno, postoji Alfa Romeo forum. I tu postoji tabela. Kače svoje vreme. Tako, i tu postoji tabela svih tih članova, uživalaca definitivno u Alfa Romeo automobilima. I eto. Jesi u top 10? To mi je, pa trenutno sam do posljednjeg track day sam bio drugi. Sad sam četvrti, ali do prvog mesta me deli 0,9 sekundi. A recimo koliko opredike konja tvoje ima? Ima 150, 160? Do 200. Nema preko 200. Mi sad nagađamo... A su na toj listi svi do 200? Nisu. Znači ima i više? Prvi automobil je Giulietta, koji je ujedno i najnoviji od svih tih. Ostala tri auta su čak i stariji su druga dva od mog. Giulietta je dakle najbrža i siguran sam da ima oko 300 konja. Zatim sledi 155-ica Alfa sa 3.0 motorom, jedna jako lepa 155-ica.
Izvinjavam se, sad brana da se ne naljuti. Pretekla je 155-ica, da. 155, i to mi je mnogo drago. Mnogo više volim starije automobile, da. Pogotovo kad se dokažu i ta 155-ica je baš neki u pravom duhu Alfa Romeo. I na trećem mjestu je Alfa 145, koja ima sličan motor kao moj. Ja sam malo na mom više radio, ali ovaj neki as iz rukava koji ću izvaditi za kraj, osim što sam poboljšao trap u odnosu na posljednje je moje najbolje vreme, nisam vozio sa slick gumama, da kažem onim pravim ćelavim trkačkim gumama. Aha. A da ne pogrešim... Nešto nisi ponovio prošlo? Tako, otišao sam samo sa prednje dve, što sam eto na svojoj koži naučio da ne funkcioniše baš. Znači mora da se vozi ili sve četiri ili bolje nijedna. Pa i tu ciljaš koliko jedno sekund skineš? Pa definitivno sekund, neko kaže i tri, to je sad sve opet, ali sa izmenama na trapu i sa gumama, da ostane sve isto, opet onako prilično sam uvereno mogu reći da bi trenutno mogao biti bolji od dosadašnje tabele. Opet, ko zna, možda neko od tih momaka krije još neki svoj as, da, pa da. Uvek može nešto, nažalost, zato je zanimljivo, da. To je, tu je najveći faktor novac, nažalost, tako da siguran sam da bi ti momci da imaju još hiljade i hiljade evra lako napravili još bolje vreme, ali eto, tu smo, snalazimo se, zato opet kažem, uživamo, to opet, jesmo mi dali dosta novca koji smo imali, ali i dalje to nije ni blizu nekog da. Novog, skupog automobila i opet užijemo sa tim našim jeftinim automobilima. I... A šta je sa ovim Citroen Saxo? Ti si imao neku trku? Tako je. To je prava trka. U međuvremenu, negde pre 3 godine, me je prijatelj iz Šida pozvao da budem suvozač na reliju. On je tada po prvi put hteo da se oproba kao vozač, naravno tu idu u kombinaciji vozač i suvozač, i ovaj... Eto, pozvao me, ja sam dosta uz njega naučio, tu su nam bili još neki ljudi i to je bila prva profesionalna trka u kojoj sam učestvovao. I nakon toga me je sadašnji vozač, Stefan Vasiljević iz Kragujevca, pozvao da budem kod njega suvozač i evo već 2 godine ovaj, smo redovni na nekim takmičenjima, imamo i pokoji pehar, što on kaže, plakče neko, ovaj, smo uzeli, popeli se na postolje. On je tada vozio Citroen Saxo, tu sam bio ovaj, pored njega i plan je bio, pošto je to kategorija do 1600 kubika, da za narednu, tačnije ovu godinu, pređem u jaču kategoriju, 2000 kubika, i kako je on prodavao tog Citroena, nije bio baš zadovoljan kakvi su mušterije dolazile, nije bio neko ozbiljan. I pred poslednju trku on kaže, znaš šta, ajde da ti kupiš ovaj auto, nema veze, ajde kao kad budeš imao daćeš mi, nema veze, bit će mi drago da ostane kod tebe. I eto, tako što je. Se veže za auto, jer pa ga je tako, on to njegov auto. A, on ga je i napravio, mislim, od njega je krenulo. To je ljubav, toko dete. I da, bilo mu je žao, ovaj, nije mu bio ni novac toliko presudni faktor, draže mu je bilo da ostane auto tu negde među nama u ekipi. I eto, tako je, taj Citroen završio kod mene i to je super jer je taj auto apsolutno spreman za tu svoju kategoriju. Nisam imao nikakvo ulaganje, namestio sam samo poziciju sedišta po svojoj veličini i to je to. I to je prošle godine bilo i već sam na jesen odvezao prvu brdsku trku na Avali i tu sam bio drugi, tako da to je bio neki lepo onako početak. Automobila? Tu je bilo pretpostavljam manje? U mojoj kategoriji je bilo manje od 10 do 10, između 8 i 10, ali ono što me je još onako pozitivno iznenadilo, imao sam 10. vreme od preko 40 automobila u svim kategorijama, znači i dosta bržim, tako da za neki onako početak. A tu si imao suvozač? Ne, brdo se vozi sam, znači pamti stazu na pamet i imaš dva prolaska na tom jednom brdu i uzima se zbir tvojih vremena i to je tvoj plasman. Uf, to je baš zanimljivo. Tako da, išao sam ranije na Avalu, malo pamtio stazu, nekad biciklom, nekad sa Hondom, prolazio tako, pamtio, malo gledao snimke, snimci dosta znači kad gledam neke prethodne vožnje. Kada simuliraš, da. Tako, i eto, tako I sam. I kako su ti planovi kada je to u pitanju, auto? Pa, nema šta, financije najviše tu diktiraju, ovaj... Mislim, dosta uživam i na tom navaku koji je neko i najpovoljnije, tako da to je i moja preporuka, koju god želi malo da oseti i da se malo istroši i živi i da da gas,
da plati, to je 50 eura za pola dana na stazi. Mislim da je i povoljno, jer to je cena najjeftinije kazne koju možete dobiti, da, a napravit ćete definitivno mnogo. Dobra poruka. To definitivno bezbednije je na pravoj stazi, mislim, šta je bolje od toga. Da. Tako da uživamo apsolutno svakom odlasku, gledamo i druge automobile na pauzi, tako da jedan lep doživljaj i nastavit ću to definitivno za početak. Ako bude financija, otiću i na te malo zbiljnije prave trke, ali one su nešto skuplje, pa eto, sve zavisi od financija. A kada je bicikl u pitanju, kako su ti planovi, rekao si i sledeće nedelje opet imaš takmičenje. Tako je, znači sad imamo... Inače da ti to nije takmičenje, bi popio više piva, ali držimo se jedno. Jeste, jeste. Nakon nedelje možemo po koje više. Svake nedelje je po jedan više. I onda na zimu preteramo i onda izgubiš volju da popiješ bilo koje na proleće. I onda opet penješ formu do leta, da. Balkansko. Tako je, balkansko je u nedelju. To je nakon državnog. Da. I koje su tu sve zemlje? Pa, u suštini, Balkan, naravno, na nekim primetio sam, iako geografski kao Hrvatska, po nekim spada, po nekim ne spada, jer je južniji od Save. Da, znam, zbog nekih drugih sportova, da dolaze iz nekih... Tako, u nekim sportovima je Hrvat na Balkanu. Da, da, i iz nekih zemalja dolaze, znači, koje su daleko izvan Balkana. Jest, pa kao i Australija, Euroviziji i tako. I oni se nekako, kada kažem, pokrpe se da naprave dobro takmičenje, iako se zove Balkansko i nije po strožim pravilima da mora sa Balkana, jer opet... Opet da zavisi te Balkanska unija koje će države da prime u Balkansku uniju, tako da jeste po sportu baš individualno. Kako su mi u odnosu na Balkan, je tako da kažem? Jel ima šanse? Mađarska nije na Balkanu, ali to bi ono što bi pre svega istakao, Mađari su baš dobri trenutno. Hoće oni biti na Balkansku? Ne, znači nisu oni, nisu na Balkanskom, oni baš ni ne spadaju na Balkan, ni teritorijalno, ali moram ih pohvaliti. Ne samo u biciklizmu, definitivno su se uzdigli u mnogo sportova, mislim da su i kao zemlja... I Formulu 1 imaju, da. Da, znači, verujem, to je neko dosta unazad dugo planirano, sistematsko ulaganje i neko je to dobro isplanirao. Što nama fali. Da, da, znači njima svaka čast, oni koji jesu na Balkanu su Rumuni i takođe imaju... Njih bih stavio na odmah sledeće mesto u regionu, Rumuni su baš dobri i prošlogodišnji pobednik je Rumun, tako da, eto, oni su veliki favoriti. U Grčkoj je bivši svetski prvak u maratonu, tako da i oni su, eto, neke pojedince uzdigli na jedan ozbiljan nivo, isto taj bivši svetski prvak će voziti to prvenstvo. Naravno, tu opet spadaju i Bugari, i Makedonci, Turci, tako da ima Bosna i Hercegovina, tako da ima tu još takmičara, bit će ih dosta, uvek je naravno malo nepredvidivo i nažalost nisam se već preko godinu dana takmičio sa mnogim njima, pa ne znam kakva je situacija, to je opet ono što je zanimljivo na takvim trkama, spojit ćemo se svi sa nekih strana koji se nismo neko vreme videli i bit će neizvesno do samog kraja. Šta očekuješ? Mislim, koliko će biti takmičara, isto će biti preko 20? Sigurno, sigurno. Svaka zemlja dovodi bar 4-5 u kategoriji. Znači, top 3 do 5. Tako je. Znači, siguran sam da će biti preko 40-ak takmičara u kategoriji. Tebi ti bez top 10, znači, ne pričam. Pa top 10 je apsolutno realno i bez top 10 ne bi bio zadovoljan. Uspevao sam da uđem u seniorskoj u top 5. A kao mladi senior, pa tri puta sam pobedio Balkansko, a dva puta kao junior i jednom kao mlađi senior. To je malo manja konkurencija, dok se ne dođe do elitne sada u kojoj sam. A senior je najbolji uspeh? Najbolji je četvrto. Najbolji četvrt. I malo su se tu lepo posložile kockice, tako da nikad se ne zna, nikad se ne zna. Uf, sam mi krivo zbog ovog piva. Da, neće ovo ništa, pa oporavak, sad treba hidrata malo da nadoknadimo. Da, da, da. Ti mi deluješ kao onako vozač Formule 1. Jel bi volio da si to nekad ostvario? Mislim, tu naravno prethodi od malih nogu karting. Da, da, to je sad u ovom momentu nemoguće. Da, roditelje, da... Znači milion i veze i svašta, sve igra. Veliki splet okolnosti. A mislim da tu je neki sam vrh, mislim pre bih stavio Formula 1 nego rally, u smislu putanje, puta kako doći do Formula 1 je najteže,
Nažalost, tu opet ogroman faktor imaju i roditelji i njihove financije. Da. Nemoguće je doći na taj nivo bez bogatih roditelja. U reliju je to malo, da kažem, pristupačnije. Nekome može malo više da se posreći nego što će taj novac da zavisi od toga. Tako da u tom smislu, teoretski je apsolutno realno, ali mislim da, naravno, opet mnogo zavisi od mene i doći sada nastaviti ovim putem bi me koštalo mnogo, da, da bih se istakao, što definitivno mislim da neću uraditi. Da budemo realni, ne bih da odvajam mnogo od nekih drugih normalnih životnih stvari, da sve uložim u automobile, tako da nije realno da dođem ni do bilo koje svetske scene u automobilizmu, ali možemo i dalje da uživamo na ovom našem nivou. Da, da, super. Volio bih da je to malo više ispraćeno i, i medijski, i država da pomogne i tako dalje, kako inače kod nas, uvijek može bolje. A uvijek, nadamo se da će tako biti. I pošto sada snimam baš ovo za YouTube, mene zanima kakvi su ti planovi za YouTube. Mislim, ti uvijek nešto izbaciš ponekad. Ponekad, da. Znači, pričaj mi malo o tvom kanalu, koliko imaš pratilaca i koliko imaš klipova do sada, oprilike. Do sada imam baš dosta klipova. Ja mislim 300. Da imam preko, možda i preko 500. Ja mislim da imam možda preko 500 klipova i kako sam i krenuo, to je i dalje onako ostalo. U jednom periodu sam kao osetio neku dužnost, kao sad će ja to, ljudi će očekivati, ajde ja njima dam šta oni žele. Međutim, prvi klip nije došao sa tom poentom, nego je bio baš da ja napravim kao svoju neku arhivu. Okej, okay, ovo su stvari koje bih ja želeo da sačuvam i da vidim, opet YouTube, ozbiljna je platforma, verujem da će to ostati bezbedno i sačuvano na nekom mestu, bezbednije nego da ja čuvam na nekom hard disku koji će možda crći ili se izgubiti. A opet nije toliko privatno i smem da podelim sa drugima, tako da bilo je tu neke stvari koje nisu zanimljive da ljudi gledaju, ali nemam ništa protiv da pogledaju. Tako da bilo je dosta neobaveznih, dosadnih klipova i sve. Ali eto, našli su tu svoje mesto i slobodni su da se pogledaju. A onda u međuvremenu sam eto neke malo izrežirao i osmislio sa ciljem da pomognu nekome kad sam imao vremena. Sad nažalost u svim ovim, pošto se inače bavim snimanjem, i onda to malo psihički te iscrpi, da ne želiš baš još i za sebe da upališ kameru, ajde neću kao da montiram još više. Još da montiraš, da. Da, a to mi teže pada, radije snimam nego da montiram. Tako, imam i dosta klipova koje sam snimio, pa ih nikad nisam izmontirao. Za neke je kasnije da se izmontiraju jer je prošla tema, više nije aktualna, a neki će nekad ugledati svetlo dana. Da, moj trening u doba korone, recimo, lockdown. Recimo, da, ali to nisam snimio, ali recimo, da, to sad, mada nemoj prizivati, možda to opet krene. Da. Povlačim šta sam rekao. A kada nađem vremena i energije, definitivno bih nastavio sa nekim, pre svega, biciklističkim temama i da približim nešto. Neke stvari ne mora biti samo toliko ni sport, jer opet biciklizmu se i ne bavi mnogo ljudi u Srbiji, to jest na Balkanu, našem govornom području koji bi to gledali, a definitivno ne želim da pričam na engleskom. Iako sam pokušao to, ali shvatio sam da me to ne ispunjava i da nije vredno. Jednostavno da prenesem neke iskustva koja su eto, i životne i šta mi u životu značilo, pomoglo i učinilo boljim i rasterećenijim i tako dalje i tako dalje. Super, Aco. Mislim da smo završili te neke osnovne teme i da najbolje da ostavimo ostale stvari za sledeći podcast. Kada u pitanju balkansko ništa, želim ti puno sreće i reci mi, samo me zanima kakve su sad, ti si već odradio najbitnije pripreme i čak i ovo državno ti bio jedan deo priprema. Da. Šta prestoji sad, je li imaš još neki trening ili odmor? Ovo danas i sutra je odmor, lagana vožnja, za danas sam već odradio. Znači ponedeljak, jutarak, odmor? Da. Nije inače tako, nije uvek, ali pošto je sad ovo baš sam vrhunac prvog dela sezone, znači nemam naredne trke za koje ću održati ovaj kontinuitet, tako da ću samo u sredu imati jedan jači trening sa intervalima, da samo održim. To radiš na biciklu kući? Da, na biciklu, kad god je kući. Pogodno vreme, napolje. A napolje? Znači, ti imaš kućni sobni bajs gde treniraš? Imam, ali
baš izbegam da ga vozim čak i kad su loši uslovi, jer mnogo je efikasnije izaći napolje i mentalno je mnogo efikasnije i zdravije izaći uvek napolje, tako da makar kompenzovao da li trčanjem, da li pešačenjem, makar bilo u doba noći, radije izađem napolje nego da gledam u zid ili u ekran dok vozim unutra, jer nije to to, nije to to. Da, sećam se ja kad sam držao kameru, kad smo snimali tebi jedan video, tamo negde u Petrovaradinu na Tvrđavi, i tu si isto, eto, sećam se tog klipa jer sam bio tu, tu si baš davao neke savete vezano za biciklizam. Za početak, da. I ono što je jako zanimljivo, to je da je biciklizam jako zanimljiv. I šta misliš, šta je to što je tebe privuklo i šta misliš, šta bi trebalo da bude razlog zašto? Koji su benefiti da ljudi sada krenu se pokušaju baviti biciklizmom? Šta misliš da su prednosti? Šta će dobiti? Bicikl je velika sloboda, to definitivno. Dakle, jedna prosta mašina sa pedalama, dva točka i lancem i sitnicama, pouzdana je i povoljna. Može, najčešće se koristi kao prevozno sredstvo, što i dalje i čak je nekad i bolje više, nego auto. Apsolutno, uvek preferiram Novi Sad, već iz dana u dan je sve opterećeniji u saobraćaju. I sve efikasnije je poći negde biciklom, tako je to broj jedan savet i ljudi to će tek shvatiti i počinju polako. Svako treba da ima po jedan bicikl. Popravlja se to razmišljanje i shvatanje toga, a ništa, onda samo jednostavno ljudi koji su malo avanturističkijeg pogleda na to sve će malo zaželeti da vide nešto van grada i tako to sve kreće. Tako i meni bilo, vozio sam po kraju kao klinac, ajmo u susedno selo, ajmo dalje. Hoćeš nekad ići na more biciklom? Nisam prevelik ljubitelj toliko dugačkih ruta. To je ekstremno. Ali razmišljam definitivno o tome, jer je to izuzetno dobar način da se vidi i upozna okolina i to kuda ćeš proći. Automobilom kad prođeš nekuda, eto, to je neke 50 na sat, ali ti ne možeš toliko detalja da vidiš, a naravno prolaziš i brže i ne primaš ti to. Da. A ovde si izložen i, mislim, u dodiru si sa svim tim, tako da to je baš jedan dobar način i kad dođem u neki nov grad, biciklom je idealno da ga obiđem i naučim. Peške je malo presporo, biciklom si opet tu negde balansiraš između nekog zatvorenog prevoza i možeš svuda da ga ostaviš. Tako je. I da, ajde opet, možda s neke strane motor je tu ne sa ekološke definitivno, ali kompromis između automobila i bicikla, automobilom definitivno ne bih praktikovao putovanje, iako jesam, ali nije to ta sloboda. Da. On je okej da dođeš negde na tačku i onda više ne služi baš za obilazak uopšte. Ništa, Aco, reci nam samo još svoj Instagram, YouTube kanal, gde mogu ljudi da te zaprate, svi vi koji ste došli do ovde, ostavite neki komentar, ti što pregledate ako nešto bude bilo. Dobro, da. Podržite Acu, zaista jedan od skromnih ljudi, jedan od dražih prijatelja, znamo se već pola decenije. I tu i postoji priča kako ste upoznali sve to. I to smo već pričali, da, nekoliko puta. Ima i kod tebe i kod mene, da. Imate i prethodni podcast od pre jedno 2-3 godine, baš u doba korone, da. Kod mene, baš na ovom kanalu, tako da pogledajte. I hajde reci Pa Romeo MTB, gde god ukucate, MTB kao mountain bike, to je to sam negde upisao i to se više ne menja. I to kao ti si Roman i Romeo Alfa Romeo ispalo to se na kraju, da, slučajnost, ali eto, da, Romeo kao nadimak od starijeg brata sam nasledeo, da. Roman, da, od prezimena, tako da je. I jedan od popularnih mojih klipova je trening sa Nenadom Sekulićem, sa Maskom, ti si snimao. Je li on popularni, eto, da, drago mi je. Imamo oko 50 klipova koji su preko 100.000, ovo je već 150-200.000, tako da dogovorit ćemo se jednom, ako budeš imao vremena, da opet nešto tako dobro odradimo. Jer kada su dobri ljudi tu na okupu i kada se nešto stvara, to sigurno ispadne jako dobro. Apsolutno. Pa prepoznaju ljudi, mislim, moram tebe da pohvalim, ali to već svi tvoji gledalci znaju definitivno. Mislim, vide u tebi tu iskrenost i to je ono što nije popularno u tom smislu, ali pravi ljudi to cene i ja uvek više volim da sam okružen takvim ljudima koji će ceniti prave vrednosti, nego masu koja je tu iz nekog trenda i drame i skandala, to nam ne treba. Pa da, svako ima pravo da bira šta hoće da gleda, svi vi koji ste ostali ovde, znači da vam je održalo pažnju, da
smo se lepo ispričali i to je to. Hvala ti još jedan Maco što si izdvojio vreme, ovo posle takmičenja. Želim ti puno sreće i ništa, sad idemo da uploadujem i to i čekamo komentare. Pa to, ništa, ćao, ljudi. Srećne i tebi. Ćao ljudi, sad ćemo i preći na rakiju, može.